Смотрите и слушайте Москву. Pomaže Bog, dragi gledaoci. Ovo je emisija Pogled na istok. Ja sam Slobodan Stojičević. Posle male pauze imali smo realnih i objektivnih problema. Nastavljamo našu seriju emisija. Danas imamo vrlo interesantnog gosta i neobičnog, profesor dr. Alek Račić, koji se bavi posledicama NATO bombardovanja, temom koja je praktično zabranjena u Srbiji, ne direktno, ne određenim zakonskim aktima, već se zaobilazi i nekako je neprijatna za sve ostale medije. Profesor Račić je jedan od samo dva, tri lekara u Srbiji koji se bavi ovim problemom. Napisao je, sada možemo već reći, antologijsku knjigu o posledicama NATO bombardovanja. Mi je danas nećemo predstavljati zbog toga što je u planu izdavanje sledeće proširenog izdanja, koje će biti mnogo veće i dokumentovanije. Mitropolitan Filohije je već dao blagoslov za izdavanje ove knjige. I razgovarat ćemo o posledicama NATO bombardovanja, o onome što se jako teško može saznati u našim medijima i o onim podacima koje nećete moći naći na nekim zvaničnim sajtovima. Gospodine profesore, dobro nam došli. Bolje vas našao. Prvo pitanje o samim posledicama. Kako ste došli na ideju da se time bavite? To nije vaša uža specijalnost. Ali koliko vidim, vi ste je vrlo, vrlo detaljno obradili. Pa, pre svega da vam kažem, bombardovanje Republike Srpske 95. se nekako zaboravlja. Ono je takođe vršeno sa nedozvoljenim sredstvima. Dakle, sam NATO pakt je, na primjer, priznao bombardovanje osiromašenim uranijom sa plutonijumskim penetratorima HAMP, ESKA i Hadžića, zato što su tamo bili neki vojno-remontni zavodi, pa je navodno zato to izvršeno. Međutim, bombardovano su mnogo šira područje u Bosni i Hercegovini. Kozara, na primjer, pa Nevesinje, pa druge neke lokacije, sve su bombardovane tim osiromašenim uranijom sa plutonijumskim penetratorima. I vrlo je specifična situacija bila posle tog bombardovanja, jer je što se tiče Republike Srpske, ona bila blokirana od strane Miloševićevog režima zbog političkih nesuglasica, pa onda naše ekipe nisu mogle da idu tamo da izvrše ispitivanja terena i stanovištva, nego tek kasnije. Naprimjer, ispitivana je populacija iz Hadžića, ali iz Hadžića bilo dosta izbeglica koje je pobeglo od tog bombardovanja. Bombardovanje Hadžića je bilo zaista zversko. Pa je, na primjer, poznat podatak da je u Hadžićima pre bombardovanja 95. bilo 12 ljudi koji su imali maligne bolesti, a posle bombardovanja, na primjer, kad je vršeno ispitivanje Bratunačkog groblja, jer je populacija iz Hadžića izbegla u Bratunac, od ljudi koji su izbegli iz Hadžića u Bratunac, 400 je umrlo od malignih bolesti. Znači, to je statistički izuzetno značajna razlika u malignitetu kod populacije u Hadžićima. Tako da se već na osnovu toga naslutilo da je tu bilo sredstava koja nisu dozvoljena po Ženevskoj konvenciji i svim drugim konvencijama, ali nisu opisana kroz Ženevsku konvenciju, jer kada je ona pravljena, jednostavno to nije postojalo. Ali na osnovu drugih paragrafa koji postoje u toj konvenciji, u osnovnim doktrinama ratovanja, takva sredstva bi morala biti zabranjena. Međutim, svi se vade kako to tačno ne piše. Pa ne može da piše kad nisu ta sredstva ubojna postojala u vreme kada su osnivani ti akti kojima se zabranjuju određeni vidovi rata po povelju Ujedinjenih nacija. Međutim, kasnije sam ja kroz svoju karijeru bio upućen na hiruški rad sa profesorom Gojkom Stojičićem, koji je bio glavni konsultant za onkohirurgiju glave i vrata u Republici Srpskoj. I vršili smo operacije u zdravstvenom centru Doboj, zdravstvenom centru Brčko i tamo sam naišao 2000. 2001. i 2002. na populaciju koja je stradala od posledica bombardovanja osiromašenim uranijumom i plutonijumom i susreo se s pacijentima koji su imali velike metastatske promene na vratu, na drugim delovima glave i vrata, anatomskim predelima koji nisu bili do tada karakteristični, niti su ta onkološka oboljenja bila
onako što se kaže, knjiški karakteristična kao što je bilo pre bombardovanja 95. Tada sam već uvideo da tu ima neke bitne razlike. Naravno, na osnovu tih parametara iz Republike Srpske, mi smo mogli da budemo spremni za bombardovanje 99. Jer ako su ta sredstva korišćena u Republici Srpskoj, sasvim logično je bilo da će biti korišćena i u Saveznoj Republici Jugoslaviji. Međutim, naše državno rukovodstvo se nije za to spremilo. Ja ne znam kakve su tad bile tačno doktrine, ja bio sam mladi lekar 99. godine. Bombardovanje je imalo u sebi sve odlike eksperimentalnog rata. To je čak i jedan visoki general NATO saveza konačno priznao sad posle skoro 20 godina. Ali jednostavno nije o bombardovanju Republike Srpske vođeno dovoljno računa da bismo se mi na pravi način pripremili, ako smo imali jedan ozbiljan pokazatelj šta su oni u stvari tamo izvršili. Razlika između bombardovanja Republike Srpske i Savezne Republike Jugoslavije je bila ta što je bombardovanje Republike Srpske izvršeno samo uranijumom i plutonijumom, kao nedozvoljenim sredstvima, i nisu gađane petrohemijske industrije i elektroenergetska postrojenja kao u Saveznoj Republici Jugoslaviji. Dakle, taj NATO eksperiment je sada proširen na druge načine ugrožavanja stanja zdravlja stanovništva. Bombardovanjem petrohemijskih industrija i elektroenergetskih postrojenja je izvršen eksperimentalni rat u tom smislu da se vidi kako će da se pogorša stanje zdravlja populacije koja živi oko elektroenergetskih postrojenja i petrohemijskih industrija. Znači, ona područja gde nije bilo elektroenergetskih postrojenja i petrohemijskih industrija je bombardovana osiromašenim uranijumom, najviše prostor Kosova i Metohije. Naša vojska je stalno baratala cifrom od 15 tona osiromašenog uranijuma koji je izručen, međutim to nije tačno, 15 tona je izručeno na teritoriju Srbije i Crne Gore bez Kosova i Metohije, a na samo područje Kosova i Metohije 30 tona, ukupno 45 tona. Ruska vojska ima precizan podatak o tome i general Ivašov je to izneo u javnost. Tu je tačka, nema o tome šta dalje da se raspravlja, jer mi nismo bili u stanju da posle 10. juna ispitujemo područje Kosova i Metohije, a ne zaboravite da je ruska vojska još neko vreme boravila tamo. Znači, mora se njima verovati, ne može nikako se veruje nekoj vojsci NATO pakta. Zašto bi Rusi lagali da je bilo 45 tona? I onda uopšte ne razumemo ove naše ovde aktuelne političare, zašto takve činjenice osporavaju. Rusi su faktički prvi i ušli na Kosovo. Apsolutno, znači oni su jedini koji su tamo nešto mogli da ispituju, ali znate, predsednik Putin je više puta rekao, ne mogu ja da budem veći Srbin od Srba. To su sve katastrofalne greške našeg rukovodstva koje ne mogu da kažem da se ponavljaju, sada jeste bolja situacija, ali se ne ispravljaju one prethodne, možda i ne mogu da se isprave, ne znam sad dobro kakav je manevarski prostor i politička situacija, ali su u pitanju takve nebuloze da ako ih ne ispravimo, neće biti dobro za ovaj narod. Uglavnom, da se vratim ja na ovu usku stručnu temu kojom se bavim, na mapi koju je dala Vojska Jugoslavije, ja sam je recimo analizirao sa generalom Božom Delićem, gde su ucrtane one lokacije koje su bombardovane osiromašenim uranijumom. On iz svog ličnog iskustva kao neposredni ratni rukovodilac i komandant tvrdi da na mapi koju je naša vojska dala nedostaje bar jedno 15 lokacija za koje on zna da su bombardovane osiromašenim uranijumom i plutonijom. Tako da mi ni ne znamo gde je sve to bačeno. Neke lokacije su uspešno dekontaminirane na posebne neke doktrine i načine dekontaminacije koje je Vojska Jugoslavije imala, kao na primjer što je poluostrvo Luštica kod Herceg Novog, gde je izvršena dekontaminacija tako da kada je došao strani investitor, izvršio merenja, potpuno je bezbedna bila zemlja za kupovinu i uspela je opština Herceg Novi ili Tivat, ne znam kome pripada Luštica, da proda strancu koji to nikad ne bi kupio da nije izvršio merenje, nije vidio da je sve u redu. Dakle, mogla su da se vrše metode dekontaminacije, naravno na teritoriji van Kosova i Metohije, jer naša vojska od 10. juna nije imala mogućnosti na Kosovo i Metohije da izvrši ništa. Da li je to rađeno na svim lokacijama ili na kojim, ja sad to ne znam tačno da vam kažem. Uglavnom, trebalo je primeniti mere i zakon o zdravstvenoj zaštiti koje potpadaju pod vanredne mere, gde se poboljšavaju okolnosti u preventivnoj medicini za stanje zdravlja stanovništva, ali i to je malo posustalo u realizaciji, iako je bilo više predloga, čak i
posle 5. oktobra da bi trebale te mere da se uključe u sistem zdravstvene zaštite iz sledećih razloga. Vi znate da je javno tužilaštvo u Beogradu podnelo optužnice protiv 14 čelnika NATO pakta i da je Okružni sud u Beogradu doneo presudu protiv 14 čelnika NATO pakta. Bill Clinton, Madeleine Albright, Chirac, Iber Vedrin i svi ti čelnici NATO pakta, jer je naše pravosuđe u tom momentu smatralo da jedino pojedinci mogu da se optuže po tim nekim međunarodnim pravnim normama, da ne može da se osuđuje NATO savez u celini, jer nisu ni svi isto učestvovali u NATO bombardovanju Savezne Republike Jugoslavije, niti su svi bili za to kako je izvršen taj eksperimentalni rat. Nego je određeno 14 ključnih ljudi koji su učinili taj ratni zločin do ivice genocida, a zdravstveni genocid sigurno. To je jedna nova kovanica, novi termin koji sam ja u toj prvoj knjizi obrazložio zašto on može tako da se nazove kada je u pitanju srpska populacija. Uglavnom, kako je presuda Okružnog suda stupila na snagu, Interpol kao organizacija koja je osnovana za te međunarodne policijske poslove je prema njima morala da odredi mere crvene poternice. Svo vreme je naša vlast bila pritiskana, ova posle 5. oktobarska, od strane tih zapadnih ambasada da nekako tu presudu treba ukinuti. Da je nekako treba obezvrediti da ovi čelnici ne bi imali problema kada putuju kroz razne zemlje. Posebno je Jacques Chirac insistirao na tome, pa se čak odao u jednom svom intervju i rekao kako Srbi tako se ponašaju prema meni kad sam ja sprečio da se bombarduju postovi po Beogradu. Pa čekaj, onda prvo treba da kažeš ko te je pritiskao. Pa ćeš onda imati kroz taj sudski proces olakšavajuće okolnosti, ali mora da priznaš šta je Madeleine Albright tražila, šta je Bill Clinton, ko je hteo da ruši mostove po Beogradu. Ne. On je samo u jednom trenutku to rekao, izustio i više o tome nije pričao. Reč je bila o tome da su zapadne ambasade u Beogradu iskoristile mandat Borisa Tadića kao ministra odbrane da se ta presuda Okružnog suda u Beogradu prebaci na vojni sud, kao da je to vojno pitanje, to nikako nije vojno pitanje, to je pre svega civilno pitanje, jer više smo mi stradali civili ovde nego vojska i policija, ne mislim tu na direktne žrtve, već na sve one posledice tog bombardovanja koje su se kasnije desile, ali eto, prebačeno je to pitanje na vojni sud, kao da je to vojno pitanje iz vojnog prava, a onda je Tadić ukinuo vojni sud. I vi znate ko je posle 2 godine bio predsednik Srbije. Znači, nema šta da se lažemo. Tu je jedna obaveštajna akcija izvršena da se obezvredi ta presuda Okružnog suda u Beogradu, koja inače po visini i načinu zločina ne može nikada da zastari. Sada mogu da je obnove ove nove patriotske snage koje su preuzele pravosuđe, ako tu i ole ima nekih bivših radikala i to. Čudi me da Selaković to nije uradio, pošto on sve isto ovo što vam ja sad pričao dok je bio u radikalima, kao i Vučić, ostalo bi svi koji su tamo bili. Uglavnom, optužnice i presuda su takve da su to zločini koji ne zastarevaju. E, zbog tog procesa sudskog koji je vođen protiv čelnika NATO saveza, nikada u stvari zvanično naša država nije priznala zdravstvene posledice NATO bombardovanja, pa samim tim nisu ni mogle da se primene mere, vanredne mere zdravstvene zaštite. Jasno, ovo je šokantno saznanje. E sad, šta bih htio da pitam, ruska vojska je, to jest Ministarstvo za vanredne situacije, je počelo da, došli su stručnjaci i oni se bave uklanjanjem posledica na onom sektoru koji bi praktično trebao da se koristi za južni tok, za koji je obim tih radova i koliko oni imaju, koliko su već očistili, da li znate, i koliko imaju nameru da se, da produže taj posao. Pa ovde je osnovna stvar da li će naša država da da diplomatski status onom centru u Nišu ili neće. Jer oni praktično, sad ovo što ste vi rekli, sve to rade na divlje. Dok se ne da diplomatski status centru za vanredne situacije, ruskom u Nišu. To je politička odluka, pritisci su veliki i od toga zavisi čitav rad dalje Rusa ovde. Vi znate da najveća sad NATO baza je ta baza Bonstil i da bi Rusima za njihove potrebe odgovaralo da taj centar u Nišu bude pre svega da dobije diplomatski status, a zatim kasnije i da oni vode računa o tome kako će to da prošire kao odgovor na bazu Bonstil. Ali to odgovara i nama, ako imamo i ole svesti i pameti.
Jednom prilikom je ministar Dačić rekao, ajde onda mi da budemo poligon za pregovore, a ne za ratovanje. Pa vi dolazite svi u Srbiju pa se ovde dogovarajte, jer oni gde se dogovaraju neće da bombarduju. Ni jedni ni drugi. I to isto nije loše za nas. Međutim, i sama ta diplomatija je imala nekoliko katastrofalnih rešenja. Nas jednostavno nimo ko da predstavlja inostranstvo. Vidite, su non stop neke afere. Po Parizu se biju ambasador i konzul ili direktor kulturnog centra. Znači, samo to ministarstvo inostranih poslova je vrlo lošu kadrovsku politiku vodilo, tako da vas nema ko da predstavlja u inostranstvu. Ja se, na primjer, sećam, jako loši kadrovi SPO-a su išli u Kanadu. A u Kanadi se narod organizovao, na primjer, tokom NATO agresije, bili su intenzivni mitinzi u Toronto, Montrealu, u svim gradovima Kanade, međutim, kad uđeš u naš konzulat, ono, pijani neki ljudi sede, ništa, niko ni tamo ne ulazi, nema s kim da razgovara, i onda se ljudi čude što Srbi nisu hteli produžavaju naše pasoše, nego sve uzimaju kanadske. Znači, problem u diplomatiji je bio kadrovska politika, jer onda stranci neće te slušaju kad vide koga si poslao u ambasadu. I ima, ako moraš negde ga zbrineš, šalji ga tuda, negde ima dosta posla i drugi da se obavlja, ne bi trebalo diplomatska konzularna predstavništva slati ljude koji nisu dostojni reprezentacije Republike Srbije, nego mogu samo da nas brukaju. Odatle potiču i sve posledice koje su vezane za rad sa strancima, bilo da su Rusi ili Amerikanci. Moguće je da ne bi došlo ni do bombardovanja 99. da smo imali bolju diplomatiju, da se nisu slali takvi kadrovi, da je imao ko da nas predstavlja. Ali te greške se stalno ponavljaju i u ovoj vlasti i u svim vlastima. To su neke kombinacije u Ministarstvu inostranih poslova koje bolje da vam ne opisujem, razumete, ono što se piše po novinama je samo vrh ledenog brega. Dok se ta situacija ne reši, ne vredi uopšte da pričamo o našoj spoljnoj politici. To je nemoguće da odgovara ni predsedniku, ni ministru inostranih poslova, da baš sad za sve se pitaju dva, tri čoveka, da onaj tamo koga pošalju mora da se zaključa da ne bi slučajno nešto rekao što ne valja, onda zašto si poslao takvog čoveka. Uglavnom, široka je jedna tema, sada ne zalazim u to, ja sam samo hteo da kažem da su takvi ljudi bili dužni da izvrše promociju onog užasa koji se nama desio posle bombardovanja. Niko pisnuo nije u periodu od današnjeg dana pa unazad negde do 2000. godine, samo u prvih godinu dve dana dok su bili oni ministri, diplomate iz SPS-a i to su pričali malo o bombardovanju, posle to niko nigde nije promovisao, niti je bilo šta pričao i jednostavno zbog toga je javnost, naša dijaspora potpuno lišena svih informacija. Ja sam, na primjer, dobio podatak od i Srpske pravoslavne crkve, da je u našoj dijaspori u Švajcarskoj, ova moja prva knjiga, Zdravstvene posledice NATO bombardovanja 95. i 99. odmah rasprodata. Čime je došlo tamo, ne znam koliko je otišlo, 100-200 komada te knjige. Znači, odmah da je narod to uzeo. Pa da li je moguće da niko o tome nije pričao? Imamo i konzulat i ambasadu u Švajcarskoj, da su ljudi toliko željni toga da čuju šta se to desilo. To je bila osnovna dužnost ljudi koje je naše ministarstvo inostranih poslova poslalo da se ispriča šta se tu sve desilo i kako se ne može zbog toga on, na primjer, u jednoj zemlji kao što je Švajcarska da dobije deportaciju ili neku protestnu notu. Kad Švajcarska nije učestvovala u bombardovanju nikako. Evo, zašto nije u Švajcarskoj to rađeno, nego moraju Srbi i Švajcarski da dođu do moje knjige pa međusobno da je razmenjuju, jer nije bilo dovoljno komada da čitaju jednu noć, drugu noć i tako. Znači, ovo su samo prosti primjeri koliko je diplomatija loša. Diplomatija loša i dan danas loša. To su mali samo zaokreti koji se sad dešavaju da mi mislimo da je bolje. Baza izuzetno loša. To je odgovor ovo što ste pitali šta bi Rusi mogli da urade. Što se tiče druge strane zapadne, oni jako dobro rade i jako dobro znaju šta rade. Sada je poslata delegacija američkih vojnih profesora medicine na Vojno-medicinsku akademiju, koja je morala sa njima da potpiše protokol o saradnji. Nadam se da shvatate šta rade Amerikanci ovde. Oni sada, posle 20 godina, trebaju da ispitaju rezultate eksperimentalnog rata koji su vršili. I mi smo im širom otvorili vrata. To je demonstracija sile. Zašto smo mi dozvolili da to bude, to je drugo pitanje.
Verovatno ne moram da pitam da li postoje planovi za prevođenje vaše knjige na strane jezike i... Pa ja sam sada završio ovu knjigu što ste pomenuli, NATO agresija traje. Znači, prva knjiga je opisala šta se to sve desilo, a u drugoj knjigi su opisane posledice toga što se desilo, a obuhvaćen je dobar deo i prve knjige, jer bih izgubio nit da sam u knjizi NATO agresija traje napisao samo posledice, nego sam u jednoj kraćoj celini opisao i samo bombardovanje i Republike Srbije i Republike Srpske i postavio osnovne postulate iz oblasti zdravstvenog menadžmenta, pošto sam ja specijalista maksilofacijalne hirurgije kao hirurg, a zdravstvene politike i menadžmenta iz oblasti menadžmenta, i onda u toj mojoj drugoj specijalizaciji postoje jasni normativi kako se brani stanja zdravlja populacije od ovakvih stanja kao što su vanredne situacije, bombardovanja ili slične. Knjigu je blagoslovio njegova svetost mitropolitan Filohije i Svet Igora treba, sad mislim da je urađen prelom. Visoko preosveštenje. Svetost je jedino prelom. Jeste, jeste, izvinjavam se. Možda sam sad predvideo šta će da bude u budućnosti. Da će Bog. Ali uglavnom dao je blagoslov da se ta knjiga završi, jer je prva knjiga izdata u Srbiji, a nije bombardovana samo Srbija, nego je bombardovana i Crna Gora, pa je onda red da druga knjiga bude izdata tamo. Ja sam odmah to prihvatio. On je vrlo, vrlo zainteresovan, vrlo vispren oko tih mojih istraživanja, strašnu podršku mi daje, ali ne primećujem da drugi u Srpskoj pravoslavnoj crkvi daju takvu podršku, oni bi morali svi do jednog. Znači, oni bi morali svi do jednog, apsolutno. Tačno znam šta sam vam sad rekao, da daju podršku time, jer je u pitanju i područje Kosova i Metohije, koje nikada nije ispitano, ma jedna bris nije uzet od kada je naša vojska otišla. U toku samog bombardovanja naša vojska je imala tehničke jedinice koji su vršili delimična ispitivanja. Ali oni nisu institut u Vinci da mogu da urade precizno ispitivanja. Naprimer, pukovnik Štrbac, načelnik patologije na VMA, je bio jedan od tih koji je ispitivao one velike rupe koje ostanu od onih bombi koje je izbacivo A-10. I on je imao te neke analize kod sebe. Imao jedinicu koja ga je pratila na tim ispitivanjima, jer mi je general Delić potvrdio da čim se primeti ta inženjerska jedinica, odmah se dignu Apache helikopteri da ih gađaju da ne bi uzimali uzorke. Šta to znači? To znači da je sastav bombi koji je izbacivao avion A-10 bio takav da su ga oni krili i da tu ima još mnogo štetnih elemenata koji su odmah ušli u zemljište, atmosferu, vodu, znači penetrirali lanac ishrane. A da tačan sastav bombi oni nikad nisu želeli da obelodane. Ja sam to shvatio odmah posle te priče sa pukovnikom Štrbcem i kada je februara 2000. godine Robertson kao generalni sekretar NATO alijanse priznao na zahtev generalnog sekretara Ujedinjenih nacija da je bilo bombardovanje sa osiromašenim uranijumom i plutonijumskim penetratorima. Iste godine u decembru sam poslao dopis NATO paktu gde sam tražio da za potrebe moje doktorske studije mi samo daju sastav bombi koji je izbacivao A-10 avion. Znači, nijedan drugi avion, bilo mnogo aviona koji su učestvovali. Samo sastav onih bombi koji je izbacivao A-10. Zašto baš taj avion? Pa zato što je osnovana sumnja da je on imao te bombe koje su najštetnije nepoznatog sastava. To sam čuo od profesora Štrbca, generala Delića i ovih iz vojske koji su mi rekli. Pogodio sam u metu, nikad nisam dobio odgovor. I ja sam, na primjer, u prvoj knjizi objavio taj faks gde se to vidi. Na osnovu toga je jedan, pošto je NATO savez, njihovo sedište u Briselu, kad je tu knjigu video jedan belgijski novinar koji se inače bavi tim istraživačkim novinarstvom, on je odmah kupio kartu i došao u Beograd da razgovara sa mnom, uzeo je taj faks, ispitivao je tamo u Briselu situaciju kako je moguće da se ono ovo ne odgovori. Čovek je u tom momentu bio PhD kandidat, znači vi morate mu pošaljete te podatke zbog epidemioloških parametara i etioloških eventualnih faktora za povećanje incidence malignih bolesti. Čovek se bavi naučno-istraživačkim radom. Rekao je da kao ja nikad nije dobio odgovor i napravio je taj veliki intervju u jednom prestižnom belgijskom časopisu iz Brisela sa mnom, tako da je sada ta istina obelodanjena u zapadnoj Evropi.
To nikako. Pomogla je Srpska radikalna stranka u kontaktima sa tim belgijskim novinarem, ostalim niko nije hteo. Ali to nikako nismo smeli da radimo lično ja svojim vezama ili radikali koji su opoziciona stranka, nego je država Srbija zvaničnim kanalima morala da proturi istinu o zdravstvenim posledicama NATO bombardovanja svugde preko svojih diplomatskih predstavništva. Koji radikali? Ovi bivši, sadašnji? Sadašnji. A, ovo što je preostalo, da. Sljedeće pitanje, sada ste napomenuli da tu, i ja sam tako čuo, da nije samo plutonijum i uranijum, već da tu postoji mnogo supstanci drugih koje, za koje mi čak i ne znamo i da je ovo samo vrh ledenog brega. Jeste, ja sam razgovarao sa profesorkom Mirjanom Anđelković-Lukić, a posebno je se tim bavila profesorka Jasmina Vujić iz Amerike, i apostrofirao sam da je meni potrebno saznanje da li je pronađen na tim mestima polonijum 17. Jeste. Profesorka Mira Anđelković-Lukić nije znala tačno taj podatak, ali onda kada je razgovarano sa profesorkom Jasminom Vujić iz Amerike, ona je potvrdila da je u tragovima bio i polonijum 17. Ja recimo njega smatram za direktni kancerogen. Jer pazite, uranijum sam po sebi ne izaziva rak. On izaziva genetske mutacije, znači mutacije gena. To je pisalo svugde i u knjigama Svetske zdravstvene organizacije do 2000. godine, pa su onda nešto menjali, ali sada su to vratili jer ta istina ne može da se sakrije. Oni su pokušali da jednostavno to izbrišu, da više ne piše da uranijum izaziva genetske mutacije, ali su shvatili da buniće se Rusi i Kinezi, jer to je naučno-istraživački rad, odmah će da prikažu osnovne medicinske postulate s prve godine medicine da to izaziva mutacija gena. E sad pazite, ako razgovarate sa prosečnim patologom, ne mora bude profesor univerziteta, svaki patolog će vam reći mutacija dva gena, već to je nastanak tumora. Eto kako posrednim putem možemo doći do toga. A da ne govorimo o poloniju 17 ili elementima koji su se oslobodili prilikom bombardovanja petrohemijskih industrija i elektroenergetskih postrojenja koji su direktno kancerogeni. Prilikom bombardovanja petrohemijske industrije u Pančevu oslobođene su zbog bombardovanja postrojenja gde su tamo hemikalije koje se koriste u toj obradi naftnih derivata, oslobođen je direktno fosgen kao bojni otrov. A on kada ispari u vazduh stvara se difosgen koji je još štetniji. Otuda povećanje raka pluća u Pančevačkom regionu. Mislim, ne znam zašto to jednostavno se ne kaže, to se uči na prvoj godini, možda nije na prvoj, ali na institutskim predmetima na medicinskom fakultetu. Takođe, prilikom bombardovanja elektroenergetskih postrojenja, bombardovana su i ona skladišta gde je piralen bio. Pa vi imate, na primjer, nekoliko istraživača, baš mi je profesorka Mira Anđelković-Lukić pričala, ona je napisala tu knjigu kao tehnolog Darovi milosrdnog anđela, gde pišu i te, opisane su i hemijske reakcije koje su se tada dešavale. Bila je jedna moja koleginica iz Kragujevca koja je, pošto je tamo zastava bombardovana, koja je ispitivala sadržaj reke Lepenice u kojoj su se odlivale te štetne materije posle bombardovanja tih postrojenja. Nije uspela da završi istraživanje, ali umrla od raka. Drugi neki istraživači koji su se bavili tim istraživanjima, svi su imali kasnije nekih zdravstvenih problema. Znači, niko ko je prišao tim područjima, ako nije bio adekvatno zaštićen, nije mogao praktično da preživi. Mnogo je bilo ljudi koji su ispitivali ili radili nešto na onom terenu oko Pljačkovice u Vranjskom dole okrugu, koja uopšte nije obeležena na mapi da je gađana osiromašenim uranijumom. Samo jedan čovek od svih tih ljudi preživeo i to je imao specifično onkološko lečenje, jedva se izvukao. Svi su drugi radnici koji su tamo radili oko tog repetitora poumirali od raka. Znači, neposredni su pokazatelji šta je ovde izazvalo to NATO bombardovanje, ali naša država i dalje ćuti, pri čemu mi nije jasan državni vrh ni jedne partije, jer je nemoguće da u svojoj porodici, bliskoj i dalje, nisu imali tetku, strinu, majku, babu, ljubavnicu, bilo šta, bilo koga, a da nije obolo od raka. To je jednostavno nemoguće danas naći u Republici Srbiji. Gomila naših ljudi koja se ocelila, emigrirala odavde, dobijaju karcinome iako su se ocelili. Znači, vezano je nešto za ovo područje.
Pa valjda ne treba o tome da se ćuti radi širenja panike, nego treba da se potražuju sredstva da bi se izvršila dekontaminacija terena, jer vam je primer poluostrva Luštica kod Herceg Novog da to može da se uradi. Ako je ratna odšteta 105 milijardi dolara, od čega 100 milijardi potpada pod Srbiju, a 5 milijardi pod Crnu Goru, vidjet ćete kako će onih 5 milijardi sad Milo Đukanović da uzme od NATO pakta. Vrlo jednostavno, verujte mi, vrlo jednostavno. Ali on će svoju državu da očisti od toga. Naravno, ne podržavam to, ja ne slažem se sa time što se sve tamo dešava, ali vam dajem samo primer kako bi ekonomski trebali da se ponašamo prema tim delu te NATO alijanse koja je izvršila taj eksperimentalni rat, jer oni su na kraju krajeva zbog ekonomije sve ovo i uradili. Vi vidite sada šta predstavlja ta autonomna oblast, ja ne znam ni pokrajina, pošto je ona kao autonomna oblast ušla u Jugoslaviju, autonomna oblast Kosova i Metohija, tamo ti čelnici NATO saveza koji su po našem okružnom sudu osuđeni, Wesley Clark, Madeleine Albright, eksploatišu rudnike, bave se biznisom. To je bio njihov razlog da oni uvedu američku administraciju i deo evropske administracije u to bombardovanje, da bi imali lične koristi iz toga. I to je u stvari bio pakleni plan koji je, na primer, sadašnji predsjednik Trump osuđivao. Ja se odlično sećam u toku bombardovanja da je on imao intervju kod Larry Kinga gde se izjasnio da je protiv bombardovanja. Eto, te stvari bi trebalo naša diplomatija da podgreva i uopšte mi nije jasno u kom smeru oni idu i rade ako se ne bave time. Ono što mi interesuje, verovatno i naše gledalce, to je koja su tačno istraživanja rađena i koji tačno podaci postoje i šta je tu dokumentovano, a šta je ono što se naslučuje. Vi ste ovo lepo rekli da većina istraživanja, prvo ljudi su to radili verovatno za svoje novce i u svoje slobodno vreme. Šta je rađeno zvanično, šta je finansirano zvanično, zašto postoje dokumentovani podaci, šta može, ono što kažu Rusi, suvi ostatak kada izađe, kad se ispari sva ova medijska kampanja, šta je ono što može da se stavi na sto? Znači, najobimnija i najkonciznija istraživanja je radila vojska. Oni su uspeli, kao što sam vam rekao, da i u toku bombardovanja uzmu neke uzorke na području Kosova i Metohije, gde je najviše bombardovano sa osiromašenim uranijumom i plutonijumom. Čak je bombardovano i 10. juna, kad je potpisivan Kumanovski sporazum. Tad je strašno bombardovano područje Kosova i Metohije i svi su projektili bili sa osiromašenim uranijumom i plutonijumom. Za mene, lično, to je dokaz da su oni ipak neki svoj otpad izbacivali. Jer je posebno pred potpisivanje Kumanovskog sporazuma i na taj dan u toku potpisivanja bombardovana teritorija Kosova i Metohije uranijumom. Oni su to radili da bi se oslobodili što veće količine tog otpada, to je jasno. A pošto je bombardovano i 10. juna, onda nije 78, nego 79 dana. Ja stalno insistiram na tome da je 79 dana trajalo bombardovanje, ne 78. Ljudi zaboravljaju, vojska to zna i naši Srbi koji su i dalje živeli ovde, i Albanci naravno, da je područje Kosova i Metohije bombardovano i taj 79. dan 10. juna. Znači, odlaganje i skladištenje tog nuklearnog otpada je jako skupo i njima se više isplatilo da to istovare, posebno na teritoriju Kosova i Metohije. Ali ovo sad što sam spomenuo znaju Srbi i Albanci, albanska populacija posebno strada. A vidite, mi ovde ipak imamo u Republici Srbije mogućnost sada pričamo vi i ja ovako da gledate, na Kosovu ne sme niko da pisne o tome. Svi ti junaci, Tači, Haradine, oni su sigurno imali nekog u porodici koji umre od raka, niko nije smeo da pisne u ovoj predizbornoj kampanji. Ni onaj Kurti koji se zalaže za potpunu asimilaciju sa Albanijom, ma ni da pisne nije hteo. Drugi pokazatelj vam je to da Albanci iz Albanije, ja ne vidim nikakvu njihovu želju da oni sad naprave neku zajedničku državu sa Kosovom. To isto niko ne priča. Tu ima raznih neslaganja, ali to je sad politička tema, a ja bih se držao malo više zdravstvene teme. Porast incidence malignih bolesti od svih balkanskih populacija je najveća u albanskoj populaciji. To je jedna činjenica koja se jako krije i za koju je odgovoran direktno taj politički establishment u Prištini koji to ne sme da priča, ili mi je očigledno zabranjeno od tih čelnika NATO. Albanaca u Albaniji ili Albanaca na Kosovu? Na Kosovu, na Kosovu. Albanija nije. Jeste bombardovana, po mojim istraživanjima, bombardovan je deo teritorije Severne Albanije i deo teritorije Makedonije
osiromašenim uranijumom, što nikako ne znamo zbog čega je urađeno. Naprimer, kad sam bio na Sveslovenskom saboru u Moskvi, bila je delegacija Makedonije, gde je zbog te moje knjige jedan makedonski predstavnik mene jurio i pokazao mi listing obolelih u mestu Sveti Nikola, iznad Skoplja, tamo u Makedoniji, gde je dosta ljudi obolelo od raka posle 99. godina, pre 99. nije bio ni jedan. A tamo je bio neki repetitor koji je NATO savez gađao, iako je na teritoriji Makedonije. Da li je to naša vojska nešto koristila, ja ne verujem ni da je greška. Ne znam zašto je bombardovana teritorija Makedonije, nije mi jasno, ali i oni su imali isto taj problem. I onda kad sam predlagan tamo za nagradu Sveslovenskog sabora, posebno je taj Makedonac insistirao da ja dobim, jer je prvi put u mojoj knjizi objavljeno da je bombardovana teritorija Makedonije. Ovi drugi svi to kriju. A bombardovane su, dakle, Savezna Republika Jugoslavija, Albanija i Makedonija. Nisu mogli toliko da omaše da gađaju Makedoniju. Nešto se to dugo desio. Ali kažem vam, najveća nebuloza je albanskih političara koji još ne pominju posledice bombardovanja za njihov narod. Isto je vam i u Bosni i Hercegovini. Ne možete vi da bombardujete teritoriju Bosne i Hercegovine tako precizno da je to sad odvojeno, znate, do ovde Republika Srpska, odavde je Federacija Bosne i Hercegovine. To utiče sigurno na celu populaciju Bosne i Hercegovine. I onda je neverovatno kako se ponašaju muslimanska i hrvatska politička rukovodstva, kao da je to bilo štetno samo za Srbe, a za muslimane i Hrvate lekovito. A zajednički su i vodotokovi, vazduh, zemlja, sve je to isto. To vojno istraživanje, kada je ono rađeno i gde je objavljeno? Deo istraživanja, prema podacima koje mi je dao pukovnik Štrbac, je vršeno direktno tokom bombardovanja. I one podatke koje su oni imali, oni su sve to na VMA preneli. Koliko sam shvatio profesorku Danu Grujičić, ako se bude osnovala ta nacionalna laboratorija, onda će vojska to da da civilnom sektoru ta istraživanja na raspolaganju. Ja sam dobio samo delove istraživanja preko nekih svojih ličnih veza u vojsci koje su mi trebali da upotpunim svoju studiju da bih mogao da objavim knjigu. Očigledno da su istraživanja obimnija. Institut u Vinči je takođe vršio neka istraživanja, ali naravno onog područja ovde gde su mogli da izađu neposredno posle bombardovanja, ali oni ljudi nisu bili obučeni da sad pod paljbom izlaze i uzimaju razne uzorke na terenu. Sećam se da je u toku samog bombardovanja da su stručnjaci instituta iz Vinča po naređenju kriznog štaba, tada je bio profesor Milovan Bojić, šef kriznog štaba, izvršili analizu jedne bombe koja je pala negde iznad Fona, sa suprotne strane gde je ona šuma kod hotela M. Tu je negde pala jedna bomba čiji sastav se nije znao, bila je onako kao svetleća i kada su izvršili tu analizu, onda su iz Vinče rekli da stanovništvo koje živi u okolini 2 km, 2 dana nigde ne sme da izlazi. U stvari je reč bilo o fosfornoj bombi koja se sad koristi u Ukrajini kod Dobar dan, a onda je bila isprobana na nama. Takođe i soft bomb, tako se zove. Soft bomb je jedna od tih bombi koji su oni prvi put isprobali gađanjem elektroenergetskih postrojenja koja oslobađa veliku toplotu i u dejstvu spiralenom stvara razne štetne materije za koje mogu da se kažu da su kancerogene. Evo, to su dve bombe koje su sigurno bile korišćene po prvi put. Dakle, istina je što je rekao taj italijanski general da je u pitanju bio eksperimentalni rat. E sad, kad sam već pomenuo italijanskog generala, on je nama vrlo naklonjen. To je opet diplomatska greška što se pozicija Italijana ne koristi, jer italijanski kontingent vojnika koji je bio u Hampijesku tokom bombardovanja posle bombardovanja Republike Srpske 95. mnogo njih je obolelo od malignih bolesti. A isto tako i italijanski kontingent koji je bio na Metohiji. I pošto su Italijanima to dva puta desilo, da ih NATO savez, komanda NATO-a rasporedi u ta područja, koje očigledno samo Amerikanci, Englezi i Nemci znaju šta je to izručeno, oni su shvatili da su u stvari namešteni od strane komande NATO-a. I onda su pokrenuli tužbe i svi Italijani koji su oboleli od leukemije i drugih malignih bolesti su dobili odštetu italijanskog suda, a 40 tih koji su i preminuli su dobili, porodice su dobile basnoslovne odštete. Vi imate slučaj našeg jednog rezerviste Radića iz Kruševca koji je dobio rak štitne žlezde sa istim kliničkom slikom, patohistološkom dijagnozom kao jedan italijanski vojnik. Oni su se međusobno zbrižili, sprijateljili i sad mu ovaj Italijan pomaže ne samo u lečenju, nego da jednostavno dobije ona prava koje je ovaj italijanski vojnik dobio u Italiji. Međutim, italijanska vlada je to uradila pametno. Oni su namirili sve te vojnike i njihove porodice iz italijanskog budžeta, ali onda Italija u toj visini nije učestvovala u budžetu NATO-a.
Tako da je to, eto, jedan lep primer kako država može da brine o svojim građanima kad hoće. Dobro, to možda bude argument za određene zapadne sile u Srbiji da treba da se učlanimo da bi onda namirili i ne budemo i da ne plaćamo. Ma dobro, naravno, toga nema ništa. To je argument bio i za Mila Đukanovića i to, ali naravno, od učlanjenja u NATO što se tiče Srbije, od toga nema ništa. To bi bili veliki protesti i nezadovoljstvo. Kako teku radovi na udruživanju svih ljudi koji imaju o tome saznanja u Srbiji, vas, profesorke Dane Grujičić, ovih drugih? Da, pa... Da li imate nameru da napravite neko udruženje? Pa evo, moj predlog je bio... Ne, pa nije to... Udruženja građana nemaju nikakvu izvršnu moć. Znači, kada sam odbranio magistarski rad na Medicinskom fakultetu u Beogradu 2003. godine, ja sam tada bio svestan šta je potrebno i odmah sam rekao da mora da se napravi institut za posledice NATO bombardovanja zbog toga što to ne obuhvata samo zdravlje ljudi, nego i životnu sredinu koja je ugrožena, ekonomski elaborat imate, dakle mora da bude multidisciplinarni institut koji se bavi svim aspektima. Ja jesam predao zahtev da se u onoj novoj zgradi kliničkog centra napravi odsek za posledice NATO bombardovanja, ali on bi se bavio samo zdravljem ljudi. Ali institut za posledice NATO bombardovanja bi se bavio svim aspektima, jer to su ogromna sredstva koje oni nama duguju, ekonomska. I onda je uvek bolje da sa Zapadom koji sve gleda kroz dolar se ponašate na taj način. Ako ste vi bili protiv Miloševićevog režima, evo, mi ne morate da date odštetu što ste mu srušili kuću Tomahavkom, ali ovo sve drugo morate. Uglavnom, ima tu niz tih diplomatskih koraka koji bi mogli da se preduzmu na jedan fin i kulturan način, ovako kako Vučić voli sve u rukavicama, uopšte nisam protiv toga, treba tako raditi, ali da se jednostavno stavi do znanja da tih 100 milijardi dolara ne može da ispari. Međutim, problem je u tome što izgleda to nije pravilna cifra. Vi ste imali sada povodom obeležavanja početka NATO bombardovanja da je potpredsednica vlade Zorana Mihajlović rekla da je samo u Srbiji ratna odšteta 100 milijardi evra, a to je 20% više nego što je ekonomista Skulić dao. Dakle, vlada Srbije... Da, odakle uopšte 100 milijardi dolara? Pa nešto. Evo, 100 milijardi, 105 milijardi dolara, to je ekonomista Skulić dao procenu, ekonomsku, direktne štete. A ovo 100 milijardi dolara, 105 milijardi dolara je bilo za SRJ, dakle, Savezna Republika Jugoslavije. A 100 milijardi evra samo za Srbiju je procena Zorane Mihajlović, kao potpredsednice vlade. To sigurno nije njena procena, nego je ona to iznela u javnost na osnovu neke dokumentacije koja postoji u Nemanjinoj, u vladi Srbije. Dakle, još je veća ratna odšteta. Još to mi nije jasno ko može da se bavi ozbiljno politikom u Republici Srbije, a da za ovako siromašnu zemlju narod ne tražite pare. Ne znam onda čemu bavljanje politikom kad bismo mogli maltene svi da idemo u penziju. Pa ja mislim da srpski narod je sposoban za više od toga nego da odemo svi u penziju. Figurativno kažem. Eto, sve nedostaju sredstva, imamo ove dugove. Od ratne odštete, samo 99. Ne pominjemo one druge, šta se sve desilo. Da li je učinjeno nešto? Videli smo da je italijanska država nadoknadila svojim vojnicima, da je onda to refundirala iz budžeta NATO. Da li je nešto urađeno u Srbiji zvanično, znači neke, sem ove presude opštinskog suda koje su anulirane, okružnog, da. Pa to je presuda protiv čelnika NATO saveza koja je prebačena na vojni sud, pa kada je vojni sud ukinut, onda je i ona u stvari stavljena ad acta. Ali ona može da se izvuče, to uopšte nije problem ni za koga ministra zdravlja. Koliko privatnih tužba ima, na primjer, koliko... E sad, ne može po... Međunarodno pravo je takvo da vi u stvari ne možete da tužite NATO savez. Možete ovako, kao što je uradio naš pravosudni sistem pre 5. oktobra, da se tuže pojedinci koji su izdavali naređenja. Zato je ta presuda okružnog suda i bila problem u tom smislu da su svi skočili, i Žak Širak i svi, da se to ukine, jer su videli u stvari da je naš pravosudni sistem iskoristio međunarodno pravo tako da njih procesuira za ratni zločin. Ali smo mi onda sami ukinuli svoju presudu okružnog suda. Konkretno Boris Tadić, kada je bio ministar odbrane, sve je to tad urađeno. E sad, u budućnosti ta presuda prvo treba da se reaktivira, jer po težini zločina ne može da zastari, u pitanju je ratni zločin. Pa kada se taj proces otpočne ponovo, onda ćemo videti šta još tu može da se doda. Zdravstvene posledice i ekološke sigurno mogu da se dodaju. E sad, na koji će način država da reaguje, to ne znam, jer očigledno da su veliki pritisci da se sve to zataška šta je ovde 99. rađeno. Videli ste
veliki broj NATO lobista koji se javio, njih je uvek više nego nas koji se borimo za istinu. Pazite, vi imate ljudi koji niti su za Ruse, niti za Amerikance, nego mi jednostavno želimo se bavimo naučno-istraživačkim radom, ne dozvoljavamo da nas niko pravi ludim. To se desilo i vidimo porast određenih bolesti od 99. Ja sam imao koleginicu u Banja Luci koja je vršila ispitivanje genetskih anomalija, malformacija, dece koja su novorođena sa nekim anomalijoma posle bombardovanja 95. Pa je pronašla tamo da ima više dece koje se rode sa rascepom neca, šest prstiju. To jesu anomalije koje su poznate u literaturi, ali ne u tom broju. Samo imala problemu. U samom zdravstvenom sistemu Republike Srpske da je morala da prekine istraživanje. Tako da i tamo gde vam se čini da je najsrpskija sredina, uvek se nađe neki NATO agent koji vam minira nešto u pravnoj službi, ono ne možete da radite normalno. Ja sam veliki problem u kliničkom centru imao i dan danas zbog toga. Ne znam čime bi ih drugo povezao, ali uglavnom svi ti ljudi koji hoće da urade nešto sa opšte dobro, kao da dobijaju neku karakteristiku da mi sad nismo normalni, valjda treba da smo lopovi, hoštapleri, samo da pljačkamo za sebe, pa onda da prosperiramo. Ovako, kad hoćeš nešto da uradiš za svoj narod, svako te gleda kao da nešto... Ja, na primjer, uvek dam, pa ja rekao ne bih, hirurg sam, imam, što se kaže, zlatne ruke, mogu da idem negde drugo da operišem za velike pare, ja bih hteo da ostanem, znate, ovde da živim s troje dece, ja mislim da je to normalno. Šta imaš to, kak je si normalno, za koga, šta, eto tako. To su ti neki nebulozni odgovori, ja prvo nisam vaspitan u tom duhu, ali jednostavno vas situacija tera na to. Situacija vas na kraju natera na to i ako mi koji se bavimo posledicama NATO bombardovanja ne dobijemo zaštitu države, onda će i država propasti. To sigurni budite. Začudo, ovo prvi put čujem da je Republika Srpska, ja sam uvek mislio da je ona mnogo srpskija država od ove naše. Bilo je problema, zato što u to vreme je bila Plavšićka, ono, bilo malo previranja tamo. Verovatno sad ne bi bilo to, ali je kasno sad za ta ispitivanja, to je više od 20 godina. Sad mogu samo da se gledaju posledice, ali u onom jednom periodu imala je problema. Ako bi se udružili svi lekari koji se bave time, da li je možda neki zvaničan predlog napravljen da se... Osnuje taj institut o kome ste govorili? Pa nije, to je samo moj predlog koji je nezvaničan, mada sam ga izrekao kad sam branio 2003. magistarski rad u medicinskom fakultetu Beogradskog univerziteta, koji je državna institucija. Moj predlog je bio da bi taj institut morao da bude negde na Drini, jer područje Drina je dva put bombardovan, je 95. i 99. Sad pazite, Drina se uliva u Savu, a Sava je pijaća voda za sve nas, a mi to uopšte ništa nismo ispitali. Ili razumete? To su osnovne, kao u prvom razredu, 2 plus 2, 4. To su osnovni parametri etiologije, epidemiologije, svih tih grana institutskih na medicinskom fakultetu i stomatološkom i veterini i svim drugim fakultetima koji se bave zdravstvom, koje su morale da se ispitaju. Da li Ministarstvo ekologije Srbije ima neki projekat uopšte? Pa nema, za sad. Bilo bi logično da... Vidjet ćemo sad ovaj Trivan što je došao iz tih starih garnitura, da li on čovjek uopšte nešto misli. Mada... Koliko ja vidim, jak je pritisak zapadnih ambasada da se sve to zataška i sve to što se radi, radi se krivo. Naprimer, ja sam upisao 1. oktobra 1999. postdiplomske studije na medicini. I prva profesorka koja me upozorila na posledice NATO bombardovanja je bila profesorka Svetlana Stošić-Divjak. Nažalost, pokojna je sada. Ali me isto tako upozorila kao iskusan pedagog da nikako ne sme to da mi bude u prvom planu, nego da to mogu da radim što se kaže za našu dušu. Da spasemo dušu jednog dana. A da moram da imam neke druge teme i svoje konkretne hiruške oblasti iz kojih ću da magistriram i doktoriram da mi ne bi karijera kaskala. Pa sam ja na bolestima sinusa i magistrirao 2003. i doktorirao 2007. i kasnije ušao u nastavu i evo stigao sam do profesora. Sve je to na tome, a ovo je i dalje ostalo za moju dušu. E sad, kad je 2009. godine gospodin Milen Čujić napravio u Domu armije izložbu o posledicama NATO bombardovanja, ja sam već bio doktor nauka tada, ja sam osetio da je to zgodan moment da ja odem kod profesorke Sandre Šipetić, koja je bila načelnik epidemiologije tada, i da probamo mi, ajde da napravimo drugi moj doktorat koji će da se bavi povećanjem incidence malignih bolesti u našoj populaciji. To neminovno dovodi do NATO bombardovanja. Čak nije NATO uopšte u naslovu za doktorat, nego analiza predilekcionih mesta, etioloških faktora i povećanje incidence malignih bolesti u populaciji. Znači, onako jedan usko stručni pola, srpski pola, latinski naziv, da se Vlasi ne dosete.
I bila je Tatjana Ile, profesorka, načelnik statistike, uključena u to i taj doktorat je prošao naučnu komisiju, naučno-nastavnog veća, pa naučno-nastavnog veća, znači sve ono naj... Ali kad je došao do etičkog komiteta, medicinskog fakulteta, pa šta će njemu dva doktorata, pa nema precizan kancer registar, e, ovo drugo je tačno, nažalost. Ne postoji precizan kancer registar, neko stalno to minira, za Beograd ima, ali za druge delove Srbije nema. I što je najgore, pre 99. praktično kancer registar uopšte nije postojao. I onda vi kad radite statistiku, kad hoćete da uporedite stanje zdravlja populacije od pre 99. i posle 99. jednostavno ne možete da uradite statističku studiju, jer su podaci o bolesnicima koji su boli od malignih bolesti potpuno neprecizni. Međutim, etički komitet nikako medicinskog fakulteta za doktorske studije nikako ne bi smeo tako da postupa, nego bi trebao da kaže, aha, uočili smo veliki problem za stanje zdravlja srpske populacije, dajte da se to ispravi, a ne sad ti vraćaš kolegi doktorat. Sam odmah napisao tamo profesorki koja je zadužena za doktorate, moja sam već doktor nauka, mene baš briga, ću da napišem knjigu. Ali vi izvedite ovo u studiju, ovo je jako bitno da vidimo šta će nam se dešava u budućnosti, od čega mi da branimo populaciju i stanje zdravlja naše nacije. Ma ne, to sve ja što pišem, on tako, on je za manastir, nije on za klinički centar, on misli dobro svom narodu. Znači, mora da si loš čovek, hoštapler, da nemaš troje dece kao ja, ako si peder i pedofil, to je idealno, i onda si svugde dobro došao u tom zdravstvenom sistemu, ovakvi kao ja. Možda predsjednika vlade da stigneš, da. Ma, do Ujedinjenih nacija to nema. To znači konkretno da, upravo zato ja moram da kažem našim gledalcima da smo imali taj problem kad smo spremali ovu emisiju, da sa jedne strane, vi ste maksifacijalni hirurg, i evo sada ste ovo lepo objasnili, jer realno, ja sam se susreo s time kada sam prevodio knjige o genetski modifikovanim organizmima i onda se ispostavilo da praktično nema niko u Srbiji ko se bavi tom problematikom, a da nije bar neki grant dobio, da nije bar na neki način uključen u određene. I na taj način se cele oblasti ograđuju faktički. Znači, o tim oblastima mogu da govore, čak moram da priznam našim gledalcima da sam prvi put, evo sad, posle kog vremena promenio mišljenje, jer ja sam ranije uvijek mislio da o nekoj problematici samo ljudi koji su stručni moraju da govore i koji imaju reference u toj oblasti. Sada se evo vidim i na ovoj oblasti kao primjer da neke oblasti se jednostavno potpuno zatvaraju za ljude koji nisu podobni. To je. Kao na primjer 80. godina, 70. kada jednostavno niko nije mogao da piše o marksizmu, leninizmu, iz prostog razloga što svi koji su o tome nešto detaljnije znali su već bili u nekim partijskim strukturama i tako da. Da, te teme GMO, ishrane, zaprašivanja, chemitrails, to sve sam obradio u ovoj drugoj knjizi NATO agresija traje i Mitropolit je dao blagoslov za to, jer tu se vidi u stvari nastavak te NATO agresije, zato se i knjiga zove NATO agresija traje. Međutim, zanimljivo je da to, što nije samo nad nama, to je nad širim regionima, čak i u Americi imate to zaprašivanje. Ovaj naš Nikola Aleksić iz ekološkog pokreta u Novom Sadu je radio podrobne, ovo što ste pitali, ko je radio analize. Ekološki pokret Novi Sad je radio analize zaprašivanja. Reč je o otpadnim materijalima aluminijuma. Direktno su kancerogeni. Znači, otpadni materijali aluminijuma su direktno kancerogeni. To imate u svim knjigama. Time se zaprašuju još tu, svašta ima nekakvih gljivica, nekih mikroorganizama, katastrofa neka, koje izazivaju razne bolesti. Tačno imate po tabelama šta izaziva. Međutim, on je vršio analize svojim sredstvima oskudnim kakva imate kada to padne na zemlju. A šta se desi dok leti, kad se rasprši u vazduhu? To je možda samo trećina ili možda deseti deo od onoga čime se zaprašuje. I niko ne zna da vam kaže pravilno obrazloženje zašto se vrši ta zaprašivanja avionima. Da, to je pravo pitanje, zašto nekog to uopšte radi? Oni su dali obrazloženja da lade planetu. Međutim, sunčevi zraci, ultravioletni zraci, to znači, to im je neko rekao ko uopšte ne zna fiziku. Fizika je inače sad izbačena sa ovih zdravstvenih fakulteta, što je velika greška. Ja sam sa profesorom Milanom Raspopovićem više puta pričao da mora da ide kod rektora Bumbaširevića da mu objasni da i on kao student medicine učio fiziku, jer bez fizike ne možeš da imaš specijalizaciju iz radiologije, iz očnih bolesti, iz bilo čega, ali nekako se radi na zatupljivanju medicinskih radnika. A sve u stvari u prve 3-4 godine ko ne uči institutske predmete preko veza, onda su im mu jasne i posljedice NATO bombardovanja GMO ishrane i zaprašivanja. Dakle, reč je o tome da ultravioletni zraci kada padnu na zemlju, refleksija zraka je takva
da ako imaš štit koji se stavi gore, kao što je ovo zaprašivanje otpadnim materijalima aluminijuma, onda je zagrevanje planete još veće nego da nema tih. To znači potpuno kontraefekat, to što nije lađenje, nego dovode još do većeg zagrevanja. Tako da ta teorija koju su oni dali da to kao se štitimo mi od ultravioletnog zračenja, to izaziva kontraefekat od onoga zašto oni daju obrazloženje zbog čega se zaprašuje. Šta će gljivice, ne mogu gljivice da... Pa radi izazivanja nekih bolesti. Pa vi imate to, to je bio biološki rat, takođe ovde vođeni 99. godine. General Boža Delić je, na primjer, bio svedok da su izbacivali iz onih vojnih aviona, helikoptera, Apača, sanduke sa miševima, sa mišom groznicom. Znači, to je u stvari biološki rat gde se ide na trovanje životne sredine. Ali ti miševi s mišom groznicom su sad ostali na teritoriji Kosova i Metohije. Ništa Albanci ne pričaju o tom. Takođe su i posebne vrste insekata i gmizavaca u vranjskom području pronađene posle bombardovanja. Međutim, nije nešto odgovarala sredina, pa su sve izumrle. Verovatno da su bile to štetočine koje nanose štetu poljoprivrednim proizvodima. Ali to isto NATO savez nikada nije priznao. O svemu tome ima vojska podrobne podatke. Onda, Sonja Biserko i Nataša Kandić su stalno pominjala, neko im je ovde odruku od ovih naših, što se kaže, domaćih izdajnika, da su postojala neke dve hladnjače leševa koje su završile negde na dnu neke reke i da su to bili Albanci unutra. Uredno spakovani sve u odelima. Međutim, prava istina je o tome da je u dva pogranična sela na Kosovu i Metohiji sa Makedonijom izvršeno bombardovanje nekim sredstvima da su trenutno izazvane smrti celog stanovništva u oba ta sela. I da mi nikako nismo znali vojska naša, to jest šta je to, koje je to sredstvo. Pretežno albanska je populacija bila. I onda je vojska spakovala u hladnjače tela, uredno obučena, sve sa ličnim kartama Savezne Republike Jugoslavije, za transport, jer su tada hteli da pitaju, pošto je dolazio Lukašenko kod Miloševića tokom bombardovanja, da se ti leševi ispitaju u Minsku. Jer bi to bio ovako najpogodniji teren, da ne bismo sad Ruse, i ovi nisu bili dobri s Jelcinom tada, a s Lukašenkom su bili dobri, da se ispitaju, jer je postojala osnovana sumnja da su bačene dve taktičke nuklearne bombe. I leševi odgovaraju tome, naša vojska je toliko to prepoznavala. Međutim, nekom akcijom obaveštajnom, ti leševi su završili na dnu reke, a Sonja Biserko, Nataša Kandić i ove druge koje se bave time nisu to znale. Jelena Milić je znala. I onda je ona njima rekla, što pričate, ste normalne, to je drugo nešto. I oni su prestale da pričaju o te dve hladnjače. E, tako je to. Tako da ima tu niz detalja koje ja nisam mogao da pišem ni jednoj drugoj knjizi, sve to neprovereno. Samo ono zašto imamo precizne dokaze, mi to iznesemo u javnosti, tako se ponašaju svi ovi istraživači koji se bave posledicama NATO bombardovanja, pa opet imamo problema. A vi ste videli kakve paušalne podatke iznose NATO lobisti, kao da uranijum je sad zdravi to, pa kao u malim količinama, pa jeste kakve male količine, 45 tona su bacili ovde. Da, drugo nije to virus, pa da izaziva... Da, ovo je veoma zanimljiva tema, ja mislim da bi mogli da napravimo bar tri emisije o tome i zbog toga bih voleo da na ovome za sada završimo, jer vidim da, ćemo o tome napraviti još nekoliko emisija. Ja bih vas samo zamolio da čim se ova nova knjiga pojavi, da budete ljubazni da napravimo sledeću emisiju u kojoj ćemo podrobno preći knjigu, da bi se, jer vidim da o tome zaista nema relevantnih informacija, tačnije sve se radi na tome da se, pruže poluistinite informacije koje bi zavele, što se kaže, za goleš planinu, a konkretnih naučnih podataka kao što su vaši vrlo malo ima. Hvala vam veliko na ovom gostovanju. Želim da vam poželim uspeh u vašem radu i da se ova istina što dalje čuje. Hvala gospodine Račiću. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Pogled na istok. Ja sam Slobodan Stojičević. Nadam se da ste nešto vrlo interesantno i novo čuli. Nažalost, ovo su teme o kojima se ne govori u Srbiji, a mnogo su važnije nego većina stvari o kojima se priča na našim medijima. Zato pratite kanal Helmcast i naše emisije. Ovo je jedino mesto gde možete čuti zaista malo dublju analizu, a ne samo neke parole i šaljive komentare na dnevno-političke teme. Hvala veliko i doviđenje, prijatelji. Работаju все центральные каналы телевидения. Внимание!
показывает Москва. Смотрите и слушайте Москву.